Mnogo je dobra priča. U Vranju, istini događaj. Možda sam pričao, ne znam, istini događaj, znam to. Rodilo se... Priča si. Jesam, a? Nisam. Rodilo se dete za baš za Sveta Petku. I kao idu kod babe da vide kako da se dete zove. Štefana. On kaže, pa vidi, pošto je na dan slave, neka bude tako. On kaže, ne može, to je Petka, kao muško je dete. Aha, dobro, ništa onda Sveta. Ok, Sveta. I Sveta se zove čovjek i dan.